Norveški bazni patrolni avion P-8A Poseidon primećen je iznad Barencevog mora, što je natralo rusko vazduhoplovstvo na hitnu reakciju. Rusko ministarstvo odbrane saopštilo da su ruski sistemi za kontrolu vazdušnog prostora otkrili vazdušni cilj iznad Barencevog mora. Cilj se približava ruskoj državnoj granici, identifikovan je kao patrolni avion norveške baze P-8A Poseidon. Da bi se sprečilo narušavanje granice, u vazduh je dignut lovac presretač MiG-31 i sastava PVO. Strani avion se okrenuo od ruske granice dok se lovac približavao. Nakon ovoga, ruski avion se bezbedno vratio na svoj matični aerodrom. Istovremeno, kako je naglasilo Rusko ministarstvo odbrane, nije bilo kršenja granice. Rusko ministarstvo odbrane navelo da je let ruskog lovca izveden u strogom skladu sa međunarodnim pravilima za korišćenje vazdušnog prostora iznad neutralnih voda, a posada MiG-31 poštovala je sve mere bezbednosti.